Voli me, jer sam takvi, kakvi ja sam. Voli me, lipo je lipo bit za neko vezan. Voli me, voli takvog, kakvi ja sam. Svaki je drugi za te čovjek pogrešan. Svaki je drugi za te čovjek, čovjek pogrešan. Teo, pravi se da me ne poznaješ. Gledaj, najvažnije je da mala ovdje ostane što duže. I onda će biti naša. Mama, ja mislim da ovo nije dobra ideja. Sve smo se dogovorili, sad plan samo treba realizirati. Samo? Samo? Što ako nešto pođe po zlu? Pa ovo je ozbiljan zločin. Ako pođe po zlu, onda postoji samo još jedna opcija. O čem ti pričaš? Onda će malo progutati mrak. Jasno? Od iznenađenja. Ma koje iznenađenje? Pa gospodin Pero, pa nećete mi valjda reći da se zaboravili da vam je sutra ročkas? Ma pusti, kakav ročin? Pa nije pusti, to je jako važan dan u životu svakog čovjeka, pa tako i u vašem. Osim toga, uvijek dobro dođe malo slavlja sa najbližim, ha? Ma nisam ja za nikakvo slavlje sad. Dobro, ajmo ovako. Ajde vi meni lijepo recite. Kako bi vi htjeli najviše proslaviti svoj ročkas? Naprimjer, kog bi pozvali, šta da vam skuham, kakvu tortu da vam napravim, kolač, šta god. Najviše bi volio da se Biba i ja pomiri. Ne, ne, ja to ne mogu. Ne možeš? Ne, ne mogu joj nauditi. Bože, koji si ti cmizdravac. Evo, sad se pojavile kod njega i neke moralne dileme. Joj, stalno izvodiš neke bijesne gliste. Jesmo li se ti i ja sve dogovorili? Nismo se ništa dogovorili. Ti si sve smislila i sad samo izdaješ naredbe. A to ti do sad nije smetalo, a? Pa, ako ti nisam ništa rekao, ne znači da mi nije smetalo. Evo je, dolazi. Ti si rekla da ćeš sve, ti sve napraviti, sad ajde, se moram sam! Teo! Ej! Evo me, stižem. Ajme, nisam bila na ovom 100 godina, baš je bila fora, mogu ti reći. Super. Ko je bila ona gospođa s kojom si razgovarao? Ma, niko, bez veze. Žicala me sitno i novac da je u sit. Idemo ti ja na šećernu vunu. O, ma naravno da može. Ne treba ništa, hvala. Lea, kakva si ti to osoba? Glumiš tu neku patnicu. A cijeli život ti se temelji na lažima i na obmanjivanju drugih. Ajde, reci, odgovori, jesam u krivu? Reci nešto! Jesam u krivu!
shvaćaš što si mi učinila? Molim te, samo mi reci da se nisam zaljubio u ženu koja je zla. Molim te! Davide, Davide, molim te, samo se smiri. Ja da se smirim! Ja da se smirim, ha? Ej, pok, Marina. Ej, ma htjela sam te pitati, jesi ti i David mislite vratiti do sutra? A da, zbog Perinog rođendana, da. Ne znam, nisam još o tome razmišljala. Le, sve u redu. Pa sad. A dobro, ne misli ti ništa opterećivati. Ako niste uspjeli izgladiti stvari, sve okej. Okay. Mislim, nije kraj svijeta, stvarno. David je otišao, Marina. Gotovo je. Kraj svijeta. Šta? Halo? Ovo je najbolje da prekinemo, da se ja maknem od ovoga. Meni ovo ne treba. Da vidiš što radiš. Jedino ono što je ispravno. Da završimo ovu farsu. Šta radiš to? Ništa, biram pločice za kupatilo, da ga sredi mi, kako valja. Jednom kad ti i ova tvoja odete odavde. Milena, ja te molim za malo strpljenja. Aleksandra će ranije ili kasnije morati da shvati da pravi račun bez krčmara. Pa, eno vam krčme u selu, pa sedite tamo lepo za šank i rešite sve svoje probleme. Da vas više ne gledam ovde. O, dobro jutro, sine. Ha, nešto sređujete, a? Pa dobro, kad ne možete u butiku, onda. Bolje ništa nego ništa. Otkud ti je ovde? Nisam znala da ćeš doći. Pa, koliko se meni čini, ovo je i Lazarova kuća. Jesi ti znao da će doći? Nisam. Milena, nisam ja glavni krivac za sve. Ma. Bolje da mama ni ne zna da sam na ovom za trogodišnjake. Stvarno mislim da bi me u top strpala. Nemoj joj reći, molim te, Teo. Neću, bez brige. Aj ti napravi jedan džir, ja samo moram nešto riješiti. Evo, odmah se vraćam. Odmah se vraćam. A dobro, si ti normalna. Slušaj, sad se svađaš, čekaj. Ej, dosta mi svega. Dosta je bilo, ne. Moraš me slušati. Ti nisi normalna. Pa nesposoban si. Pa neću ništa napraviti. Pa ti si kukavica jedna obična. Pije sam te takvog rodila. Na koga si? Na čaču, budala? Ti nisi normalna, ja to neću napraviti. Neću, pa to mi je nečakinja, nisi normalna. Ne. Šta to radiš? Šta ti to? Zašto to izvlačiš? A? To sam našla među ovom vašom ovdje starudijom. Vidim da to niko ne koristi. Pa ću se ja malo razmrdati. Evo, dakle, vama ova boksačka vreća. Kako se tu bavi boksom? To je vreća od mog pokojnog brata. A? Brat je bio boksač? Ne, nije bio boksač, niti ovdje iko u kući i u familiji bio boksač. Tebe ne bi bilo kasno da sad kreneš. Hoćemo ti i ja malo vježbati, a? Da li tebi stvarno tako mozak otišao dođevola da misliš da mi je stalo do tvoga društva? Jako si seksi kad se ljutiš. Ti nisi normalna, majka mi ti kaže, stvarno nisi normalna. Ja sam samo najsretnija žena na svijetu, da? Jer imam najboljeg mužića. Kako žena, kakav muž, ej! Shvati, mi se razvodimo. The end, the kraj. Gotovo je. Gotovo je kad ja kažem da je gotovo. Aha, tako dakle. To me stvari, jel? Tako je. Sam si ušao u ring, niko te nije tjerao.
Marina, ne. Žao mi je, ali to nikako ne dolazi u obzir. Evo, izvoli uđi. Dobro, Biba, jel možete bar još jednom razmisliti? Gospodin Pero je stvarno tužan. Da je gospodin Pero stvarno bio gospodin onda kad je to trebalo, sad ne bi imao razloga biti tužan. Ali tko mu je kriv? Dobro, ali možete bar napraviti jednom iznimku? Pa rođendan mu je. A vi ste otišli dan prije rođendana. Ja sam otišla zato što tamo više nisam imala nikakvog posla. Zoe je dobro, Lea se uskoro vraća. Da, nadam se. Marina, molim te, nemoj se ljutit na mene. Ja znam da me to pitaš u najboljoj namjeri, ali ja stvarno... Ja jednostavno više ne podnosim njegovu blizinu, eto, to je. A bilo bi čudno da je drugačije, nakon svega što se dogodilo. Ma zamisli samo, on je pokušao iskoristiti Leu i cijelu njezinu situaciju zato da me dovuče natrag. Ma daj, Biba, pa ne mislite valjda da je u stanju to napraviti? Stvarno si naivna, Marina. Meni je dosta Pere Kalembera i njegovih muljaža za cijeli život. Razumiješ? Eno mu ona susjeda, luđakinja Milica. Pa može nju pozvat na rođendan ako mu je baš toliko do društva. A pravo da ti kažem, nakon svega ružnog što se dogodilo, i nije mi baš do nekog slavlja. Nemam volje. Nije mi ni do čega. Da. Razumijem. I žao mi je stvarno. Hvala ti, dušo moja. I hvala ti posebno što si mi... što si mi pomogla nositi stvari. Nema na čemu. I drugi put. I ako trebate šta, slobodno me zovite. Ma naravno, naravno. Dobro. Bye. Ćao. Hvala. Rekla sam Mitru da će ta vrata da padnu, ali ništa me nije čuo. A nema veze, možda je zaboravi. A da, ja nešto kad tražim da se uradi u ovoj kući, niko me ništa ne sluša. Hvala Bogu si sad ti tu. Hoćeš da ručamo? Mislila sam nešto da skuvam. Ne treba. Idem do grada. Nešto dobavim, pa ću tamo da ručam. Pa što, možemo i ovdje, imam vremena. Mislim, nisam sad baš neki kandidat za kuvaricu godine, ali mogu nešto lepo da nam spremim. Ne treba da kuvaš, barem ne zbog mene. Dobro. Dijana, nećemo da se igramo srećnog para.
da jedemo zajedno i sve ostalo. Rekao sam ti da ću paziti na tebe i na dijete. I to je sve što mogu da ti ponudim. Ja razumem te. Ali ako ćemo već da živimo u istoj kući, ne moramo da se ponašamo kao stranci. Mislim da će sad biti u redu. Lazar. Bojim se. Ti znaš da Mihajlo može da se pojavi ovde svakog trenutka. Znam. Misliš da ćeš moći da me zaštitiš? Naravno da hoću. Obećao sam ti. Jesi dobro? Češ da sjedneš? Neću, hvala ti. Dobro sam, dobro sam. Donijet ću ti voda. Može to, hvala. Žena. Koja žena? Zašto ste se svađali? Nisu se svađali, ona je pitala gdje je trava. Teo. Teo. Gdje je trava? Teo, jesi dobro? Moram Teo, jesi dobro? Moram ići. Da zovem hitnu. Ne, moram. Opomoć! Moram Teo. Ići. Teo! Moram ići. Opomoć! Teo! Žuriš, sine, ni majku da pozdraviš. Pozdrav, majko. Pozdrav i tebi, sine. A gde ideš? Idem do grada po neke stvari. Pa, ako je to sve? Nije sve. Hoću da te pitam otkud Dijana ovde, ako smem da pitam. Pa, definitivno ne prolazi kroz najbolji period u svom životu. Treba joj pomoć, treba joj smještaj. A, nemoj mi reći da sad očekuje posle svega da je... Prostirem crveni tepih. Iskreno, majko, baš me briga. Sine, brinem. Nemoj to da radiš. Nemoj da ponavljaš moje greške. A koje to greške? Nije mi jasno. Otkud to da si je doveo ovde? Toj ženi se ne može verovati. Vidi, ja znam da se ona loše ponijela prema tebi. I stvarno mi je žao zbog toga. Ali ovo sad nema nikakve veze sa tobom. Jako brinem. Ti očito ne vidiš u kakvu se ona podmuklu ženu pretvorila. Molim te. Molim te, nemoj samo da brineš ti o meni. Svih ovih godina ti je baš dobro išlo. Pazi šta govoriš, Lazare, ipak sam ja tvoja majka. Jesi. Da. Ja bih te onda molila da se prema meni ponašaš sa mnogo više poštovanja. A šta sad hoćeš da poštujem i tvoje izbore, jeli? Hoćeš li možda i da ih hvalim? Pričaš to, Pričam Lazare. O tome što si uradila ocu iza leđa. Onome što ga je ubilo. I kakvi su sada tvoji planovi? Pravit ćeš se kao da ništa nije bilo. Da ga nisi izdala sa njegovim rođenim bratom. Oprosti, nisam mislio da... Jesi, jesi, mislio si. Dobro, sve i da sam mislio, ko sam ja da ti to kažem? Kao da sam ja nešto drugačiji.
Savo. Matori, bilo je dosta zajebavanja. Vreme da mi priznaš neke stvari. Nije ništa strašno, deda. Dobro je, bolje je. Čak nije trebao ni na dijalizu, nego su samo rekli da je skočio tlak. Ma je, ljudi, sve okej, bez panike. Mislim, stvarno, nisi ih trebalo uznemiravati. Ne, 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 dobro što je javilo. Više nikad neš biti sam na svijetu. Što kažu doktori? Pa kažu da je to inače opasno za bubrežne bolesnike. Ali da on dobro to odnio. Ali ona je super reagirala zapravo. Može se reći da mi je spasila život. Čekaj, hoćeš ostati sad u bolnici ili? Pa ne znam, nisam siguran. A gdje je doktor? Idem ga pitati još. Ajde, pokazat ću ti ja gdje. Ajde. Marina... Ne moraš ništa govoriti. Okej. Okay. Žao mi je. Mislim, znam da je zadnja stvar koja ti je potrebna danas da se povlačiš tu po bolnici. A pogotovo nakon svega što je bilo među nama. Da, to je istina. Ali nemoj se uznemiravati. Pravim da si ti dobro, okej? Okay? Otvori oči. Otvori oči, sine. Otvori. Otvori oči. Kad si bio mali, se sećaš. Kad se stigo zaživ medenih kolača. Ovde sam spavao kad su me pretukli, jel? Hoću... Hoću da mi kažeš sve što znaš o mom pokojnom bratu. Znam da si bio vaterpolo trener i znam da znaš mnoge stvari. To ne možeš da porekneš. Moraš nešto da mi kažeš. Da li je Lazar Crnković ubio Branita na onoj skakonici? Ne. Nije ga on ubio. Pa ko je onda? Koga je ubio? Ja. Ja sam ga ubio. Sam. Ja. Dobro, i kako je sad Teo? O, Bože. Ali ti si se sjajno snašla. Jako sam ponosna na tebe, ti si moja hrabra djevojčica. Pa ne znam, još nisam vidjela za prijevoz, ali čim nešto saznam, javim ti, može? I ti meni sreća. Ajde, vidimo se brzo. Bok. Halo, Lea. Tvoj otac je sve znao. Čekaj, ne razumijem. Šta je znao? Sve, ali baš sve. Zato je njoj i ostavio.
A, jesi li dobro? Gdje si? Taj čovjek je htio ispraviti svu nepravdu koju je napravio tvoj brat. Lea. Lea! Lea! Pusti jadnu vreću, šta ti je skrivila? Šta ti je? Si poludela? Da, tako nekako. Slušaj, molim, hajde da se malo odludiš pa da onda razgovaramo kao normalni ljudi. Da razgovaramo kao normalni ljudi, a? Previše sam ja tebi dala prilika da mi razgovaramo kao normalni ljudi. Ah, ja tebi priliku i razgovor, a što ti meni kaos? Ama šta govoriš, kakav haos? Hajde, molim. Dobro, ajde, pokušaj da se urazumiš, a ja sam inače unutra. Šta pričaš gluposti, nisi ti mogao da ga ubiješ. Pa ti čak nisi ni bio na skakonici. Nisam. Sam bio ispod. Sve sam vidio. Sve. Lazar uopšte nije gurnuo Braneta. Prosti mi, sin. Prosti. Šta da ti oprostim? Niko nije gurno Branet. Sam je skočio. Lažeš. Lažeš, malo prije si mi pričao kako si ga ti ubio, a sad odjedno mi pričaš ovo. Šta se dešava? Žao mi je. Brane je sam sebi oduzeo život. Ne mora čovjek da fizički gurne nekoga da bi ubio. A šta si mu radio? Reci mi. Brane je bio drugačiji. I momci iz kluba su to znali. Sjesali su ga. Najgori je bio onaj Mihajlo Crnković. Lazarov brat. Nije mu davo mira. Godinama. Vjerovatno zato što je znao da je Brane... gej. Homoseksualac. Ti to ne možeš da znaš. Kako ti to možeš da znaš? Brani mi je to sam rekao. Majko ti! Tata... Tata, molim te... Ja... Nema šta da mi objašnjavaš više. Neću više ništa da čujem, jel ti jasno? Ti za mene više ne postojiš. Tata, ali ja sam i dalje tvoj sin. Nisi. Nisi više ništa. Bilo bi bolje da umreš. Kao da nije bilo dovoljno to što ga je Mihajlo maltretirao sve te godine. Onda sam mu ja još zadao zadnji nož u srce. Prosti mi, sine. Prosti. Oh.
Doktor je rekao da će ti biti dobro. Dođem sutra ujutru i pokupim te. Joj, super, hvala ti. Pa da proslimo taj moj glupi rođendan. Čekaj, šta, stvarno? Mhm, pa naravno, svi u paketu. Znači, dupli parti. Može. Može, dogovorimo. Ajde, vidimo se. Vidimo se, hvala ti, tata. Bog te, evo. Ćao. Ćao. Teo. Šta ti radiš ovdje? Sad je bio Pero, tu mogu te vidjeti. Pa nitko me nije vidio, što ti je, pa nisam glupa. Jo, mama, zlo mi je više od tebe. Što hoćeš? Znaš zašto je tebi zlo? Zato što se nisi držao našeg plana, budalo jedna. Ne, mama, tvog plana, tvog plana. Po čemu ta skromnost? Pa to je bio naš udruženi pothvat. Šta, o čem ti govoriš? Ne, to je zločin s kojim ja više nemam nikakve veze. Ho, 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 opet je počela savjest, proradila je. Slušaj, mama, Kalemberovi su dobri ljudi. A je li? Kalemberovi su dobri ljudi. Oh, koja patetika, majko. Slušaj, mama, kad mi je bilo najviše potrebno, da. Ti mi nisi bila tu da mi pomogneš. A je li? Ne. Da. Nedostajala ti majčina ljubav, je li? Nisam ti je dovoljno davala, pa sada se moraš prekloniti drugima. Daj, molim te, kakve su to... Mama, djete, dosta mi je više laži, prevara, svega. Ajuj, najbolje mi je ovo kad lopovi i prevaranti odjednom progledaju, pa onda počnu držati prodike drugima. Daj, začepi, molim te. Dobro, mama, stvarno... Pusti mi na miru, jel može tako? Slušaj, ajmo se ti i ja lijepo dogovoriti. Ti zaboravi što si rekao, a ja ću zaboraviti što sam čula. I onda ćemo sve iz početka. To ne je možem, najbolje. Ne, ne. Ne možemo ništa iz početka. Mama, sve je to gotovo. Nije gotovo. Je. Znaš kad je gotovo? Kad ja kažem da je gotovo. Ja sam te rodila i bit će onako kako ja kažem. I dosta! Mlitavac! Isti si čača! Zamislite kako ste se osjećali kad ste saznali što je vaš sin napravio. Žao mi je da vas nikad nisam upoznala. Iskreno mi je žao. Vi ste velik čovjek, Lazare. Hvala vam. Mihajlo. Šta radiš ti ovdje? Zahvaljuješ mom ocu što te učinio milionerkom, tebe i tvoju čerku. Ne spominjem čerku. Ću da spominjem onog koga ja hoću. Ovo je demokratija. Valjda toliko mogu. Miči mi se s očiju. Ja da se tebi mičem s očiju. To mi govoriš ti na grobu mog oca. Tvoj otac se prevrće u grobu zbog svega što si napravio. Šta sam ja napravio da bi se on prevrtao u grobu? Šta? Silovao si me, životinja. Dobro, ti znaš što si napravio, odvratan si. Stvarno ne znaš šta se događa u toj tvojoj poremećenoj glavi. Ti si potpuno poludela. Šta pričaš ti? Šta ja pričam? Svega se sjećam. Svega. Ti si zlo. Šta si ti? Pijena ludača. Eto, to si. To si ti. Misliš da se ne sjećam? Misliš da se ne sjećam prstena na tvojoj ruci? Vidjela sam ga.
Kakvog prsta? Vidjela sam ti taj prste na ruci. Šta ga skrivaš? Kukavica. Cijelo vrijeme se skrivaš iza svog brata. Odvratan si. Vidi, ja jesam možda odvratan. Ali se sigurno ne skrivam iza tog Tutamute. Koji je sada otišao sa mojom ženom da živi u lovačkoj kući. Opet lažeš, jadniče. Opet lažeš. Idi tamo, provjeri pa vidi. Dezi, Dido, sad smorila sam se. Molim te, slušaj ovo. Nastasija i Živorad su me smarali non stop. I rekli su mi da bi trebalo da se vratim u školu. Tamo gde bi me Mihajlo odmah našao. Znači, ne vjerujem kakvi mozgovi, Bože. Šta je tebi? Ti si dete Mihajla Crnkovića. Da i? Što me gledaš kao da si to tek sad provalio? Beži od mene. Ne želim da te vidim više nikad u životu. Pa gde je boks šampionka? Jesi li dala onoj vreći što zaslužuje? Mhm. Znaš, jednom sam ti ja imala belgijskog ovčara. Divna stvorenja, vrhunski psi. Mhm. Ti se razumiješ u pasmine. E onda sigurno znaš da ih trebaš izmoriti do iznemoglosti, inače postanu opasni. A još posebno ako se osjećaju zanemareno. Nije valjda da si... Ti osjećaš zanemareno. Govorim o ženi s kojom me varaš. Milena. Život dragocijen, onda tek kad dođe smrt shvatimo kako sve uzimamo zdravo za gotovo. Razumijem te. Nešto si mi želio reći. Postoji li nešto što bih mogao da uradim ili da kažem? Pa da ti promijeniš mišljenje. Tako sam i mislio. Lea Kalember, otkud vi kod nas? Pa ništa, došla sam. Zapravo trebam nešto Lazara. Pa sam ga došla podražiti. Pa Lazar nije kod kuće. Otišao je nešto do grada. Ja ne znam kada će se vratiti. Dobro, ništa onda. Nekako ću ga već naći, hvala. Izvinite. Lazar vam nije rekao divnu vest? Ne, ništa mi nije rekao. Pa bili smo danas na pregledu. Čekamo devojčicu.